poredim ni sa jednim koje sam vozila do sada. I ne možete da ga ne vidite i ne možete da ga ne čujete. Sam do manje ubacila. Hvala da se čuje. Savrš, nema šta. Samo da ćutim i da slušam ovo. Joj. Dobrodošli na Hot Heels kanal. Ja sam Maja, a danas testiramo BMW M3 Competition od 510 konjskih snaga. Razlog, ako ćete me loše čuti, je zbog ovog Remus izdanog sistema koji se tom lepotom zvuka bori sa lepotom mog glasa i verujem da će ovo biti jedan uzbudljiv prilog i jedna uzbudljiva recenzija ovog auta. Bio je neprihvaćen od strane ljudi, poprilično, ali baš to što je bio neprihvaćen ga je izdvajalo od svih drugih do sada i sada je to ono što mu daje prednost. To je ono što sada privlači sve ljubitelje sportskih automobila. Nastavimo priču o tim famoznim grilovima. Iako se mnogi ne bi složili sa mnom, ja ih nalazim da su vrlo lepi i doprinose lepoti ovog auta. Kao što smo rekli, ovaj grill je ogroman. U odnosu na sve one prethodne modele BMW-a, gde je grill bio upola manji, ovo je duplo veći. Isto još jedna bitna stvar koja je lepo uklopljena, ali mi se ne dopada, je ova kamera koja se nalazi ovde. Također radar koji se nalazi upravo ovde ima jako bitnu funkciju što se tiče sistema, asistencija i ostalih stvari korisnih vozaču. Ne dopada mi se kako su oni to izveli i ovu estetiku ovde sproveli u delo. Ono što je karakteristično za ovaj model je da on ima M Performance paket, pun je karbona, što podrazumeva ovaj karbonski lip, takođe ove karbonska, da kažemo, krilca, karbonske retrovizore, karbonski prag na koji naravno ne smete da stanete. I idemo sad na zadnji deo. Umalo da zaboravim ovaj karbonski krov. On ne spada u ovu dodatnu opremu, ide van ovog paketa, ali mu daje jednu posebnu lepotu. Tu se nalazi karbonski spojler, karbonski deo difuzora, nije ceo, ja bi možda stavila tu bude ceo da se ja pitam. I ono najlepše za kraj, to je Remus izduvni sistem koji baš daje onu lepotu, zvuk ovog auta i pravi onu jednu lepu, pravilnu simfoniju koja prati sve njegove performanse. Auto je preširok, prenapucan, ima savršene oštre linije. Izgleda kao jedan pitbull, onako totalno jedna agresija kada ga pogledate i totalno je drugačiji u odnosu na slike. Kada vidite sliku ovog auta i uživo, sasvim dve različite stvari. Ako ste mislili da smo završili sa karbonom, nismo. Tu su karbon keramičke kočnice koje su baš ove zlatne atipične boje. Felna je velika 19 inča, zadnje je 20 inča. Ova popunjenost felne doprinosi baš veličina ove kočnice od čitavih 400 mm. Ovdje imamo rednog šestaka. S58 je kodna oznaka ovog motora koji proizvodi 510 konjskih snaga i 650 Nm. Od 0 do 100 postiže za 3,9 sekundi. Sigurno ste vidjeli ovu crnu farbu. To nije slučajno, auto nije farban, u pitanju je folija zelenog boje koje se presijava na zlatno-žućkasto. U pitanju je folija koja se zove Verde Maconi Opaco. I pošto je folija mat, ona čini da ove linije na autu deluju još oštrije, još uočljivije. Auto sam po sebi deluje grubo i robustno. Ali recimo, folija ne bi bila moj izbor, baš zato što je završna obrada jako loša. I ovo možemo da vidimo sad upravo na ovim kvakama, da je završnica jako loša i da je folija već krenula da se odlepljuje. I takođe, kada otvorimo vrata, ovaj deo je ostao u ovoj crnoj boji, što znam da postoji opcija da se folija nalepi i tu. Tako da bi moj izbor bio da se folija stavlja i ovde, jer ovako estetski jako loše izgleda. Ali neću više da kudim ovaj auto. Ono što hoću da kažem je da je interijer savršen. Pun je kože i karbona. Karbon se nalazi bukvalno svuda oko mene. Volan je savršen. Pozicija sedanja je kao da su u nekoj fotelji, a u sportskom ste autu. Takođe, ovaj štep na pojasu u stilu M3 mi je isto savršen. Sve savršeno. Ja bih vam sad još pričala o ovoj unutrašnjosti auta i interijeru, ali jedva čekam da ga vozim jer ovaj auto samo tera da se vozi i da se ide u s***anje. Znači ne mogu.
Ajmo sad idemo konačno u vožnju. Jeza. Ja ne znam kako da počnem. Privlači dosta pažnje. To je sigurno. Ljudi se okreću. Ne možete da ga ne vidite i ne možete da ga ne čujete. Idemo sad da uključimo manuelno šaltanje, to je menjanje brzina. Nažalost, neću moći maksimalno da izvučem iz njega. Pokušavam da izvučem auto na pravcu. Savršeno, nema šta mogu da kažem. Samo da ćutim i da slušam ovo. Ova 6. generacija BMW M3 je dosta drugačija od svih do sada zato što ima X-Drive sistem, to je pogon na sva 4 točka. I takođe, BMW M3 Competition ima 30 konjskih snaga više od obične BMW M3. U prethodnoj generaciji je bio SMG, a ovde se nalazi ZF menjač sa 8 brzina koji je tekako brz. Volan leži odlično u rukama, nekako baš daje osjećaj. Čitav auto daje osjećaj sigurnosti, ali to je ono što je kod ovog modela začkoljica. Daje osjećaj sigurnosti, a onda vas nepredvidivo prevari u nekim tako jače krivinama. Zadnji kraj počne, iako je pogon na sva 4, zadnji kraj počne da beži i deluje sigurno, ali ima momente kad kaže sad ću te prevari. Da imamo grejanje sedišta, grejanje volana koji se nalazi ovde na ovom donjem delu. Ovo što mi se dopada je ovaj kokpit koji se nalazi ovde ispred mene i što je jako uprošćen i upečatljiv za vozača koji usredsređen na vožnju. Vidi se samo sat, obrtaj i u kojoj se brzini nalazite i to je ono što je jako bitno kod ovakvog dobrog, sportskog, brzog auta, da ste u sekundi, kažem, snađeni, a ne nesleđeni. Takođe, na volanu se nalaze dva dugmeta, M1 i M2, koji služe za prečice modova vožnje ili čega god vi želite. Znači, vi možete da podesite da M1 bude prečica za neki sportski mod ili komfort, a M2 sasvim nešto drugo. Ove šatorice na volanu su od karbona, što je dodatno zanimljivo. Dobar dan, samo da vam se javim. Kako ste? Je li ide dobro? Takođe. Isto, trudim se. Ovo je odlično, a i ta je jako dobra. A za snimanje? Da. Hvala. Pratim te dugo, odlično. Sve pohvale. Mislim, ti to znaš. Eto, pozdravljam te puno. Hvala. Takođe tebi u nastavku rada. Prijatno. Ćao. Ćao. Kao što ste mogli da vidite, videla sam jednog kolegu Ivana. Njegov kanal se zove Testostiron. On je jedan, ja mislim, ako ne i najbolji na našoj sceni što se tiče recenzija automobila i svega ostalog. Zapratite ga, mislim da i tekako pametne i dobre stvari tu možete i da čujete i da vidite. Savršeno leže u krivinama, kočenje je odlično, bukvalno zvuk i dalje je ono što je meni najimpresivnije na ovom autu. Odličan je. Odgovor menjača je savršen, brz je, baš mi se dopada. Ajmo sad da vidimo kako se auto čuje. Ja sam malo spustila prozor, to je staklo, da vidimo kako se čuje i kako ide u krivinama. Sve je suvišno reći. Bilo šta iskomentarisati, kako ovo iskomentarisati, meni je ovo fascinantno. Ne mogu ovaj auto da uporedim ni sa jednim koje sam vozila do sada. Sve je totalno drugačije od ovoga. I stigli smo Opela, da se više ne nadjačavam sa zvukom, ne nadglašavam. Mi smo okej, ali dron baš i nije. Evo nas u gradu da snimimo reakcije ljudi dok se vozimo sa ovom ovde zveri, da vidimo kako ljudi reaguju s obzirom na to da je on upečatljiv i pojavom, a i zvukom.
ne može da prođe neprimećeno. Evo nas na pumpi, vraćamo ga vlasniku i ono što tražimo od vas jeste da komentarišete video, da se subscribe-ujete i da ga lajkujete. Ćao, vidimo u sledećem klipu.